Sjajni uspesi i sjajni ljudi. A baš ta Milica Starović, koju ste mogli da vidite malo pre sa medaljom i bulut o kom smo govorili, kod nas su na proslavi. Mlađe Daško će se valjda tek sad razbuditi pošto je stigla Milica. Je li došla na žurku? Je li sve u redu? Jeste, evo stigla je Milica kod nas. Za sve vas koji se slušate na ovom radiju trenutno, Milica izgleda jako lepo. A to možete vidjeti i na internetu. Za vas koji slučaj nemojte televizor u boji, ima plava siva očela. Tako je. Milica, najuspešniji sportista 2015. godine, Milica je kajakašica. Milica, jedno pitanje, kako se odlučiš za kajak, kako su te preveslali da počneš se baviš veslanjem? Joj, pa bilo je to toliko davno da možda pravog odgovora u tom datom momentu kad sam se prelomila ne mogu ni da se setim. Pa prosto, jednostavno je, mislim da sam stvorena i rođena za sport, otac, večiti sportista isto, profesor sporta fizičkog vaspitanja, tako da to je bilo suđeno. On je od mojih, bukvalno malte ne prvih koraka, upoznao gotovo sa svim sportovima i ostavili su na meni da se ja odlučim čime ću da se bavim. A odlučila sam se zvanično 2000. godine i prelomila da će to biti kajak, jer sam uporedo išla na atletiku i na kajak. Čekaj, kako si zimi trener? Sam jako hladno, jer ne kvasiš se to, mislim. Inače, se kvasiš mogu to, ima puno kvašenja u kajaku. Pa ima, prilično, ipak sport je na vodi, bitim veslom mladimo. Tu ste preveslali dosta ljudi, mislim vaših protivnica, suparnica. Pa, hteli su oni nas, ali ipak je bilo u našu korist. A ima suvi treninzi? Ima, to sad radimo tokom zimskog perioda, zato što dosta je teško onako održavati u našem sportu izrazitu snagu, ali takođe i izdržljivost. I onda nekako ne može paralelno da ide dobro jedno i drugo na tako visokom nivou. I zbog toga zimi radimo isključivo teretanu i na snazi, ali to podrazumeva i puno trčanja, plivanja i svih drugih aktivnosti. SDT, suvi dnevni trening. Da imamo prostora, znaš kada se mogli da padne dobro blamiranje? Recimo da radimo ovdje svi sklekove i da se isponižava ovdje kao... Znači, ostani bi u njene prašini, ne bi se maklo. Da imamo mesta, ali da onda smo sreći nemamo. Ti inače multietnički veslaš, što je mala zanimljivost, pa ako možeš da nam objasniš u čemu se radi. Ko ti je partner? Jeste, pa moja partnerka je Dalma Ružičić-Benedek. Ona je devojka koja je prešla iz mađarskog tima za naš srpski tim. Ima i toga. Pa evo. To je suprotno gastarbajterstvo, čovječ. Da. Nikad nisam čuo. Odlično. Kako? I kako vežbate? Gde se nađete? U Subotici? Mislim, kako dogovarate? Do pola, da. Do pola kanala. Pa ne, ona je inače iz Budimpešte, ja sam iz Novog Sada, što nije naravno toliko... U Segedine pola. Pa ne, zapravo nalazimo se ipak bliže njoj. Ja sam već preko godinu dana u Solnoku, to je mesto blizu Budimpešte i stvarno idealno je za kajak, mada ne kažem i kod nas su stvarno uslovi za kajak odlični. Kaži mi, daš mi jedno pitanje za kraj, ako možeš. Ti si znači mađarski treneraš i da li recimo, da li bi mogla sledeći put kad donosiš kajak, da ga napuniš suhomesnim proizvodima i Segedina. Mislim, vas verovatno ne pregledaju vas uspešni sportiste. Može, samo me podsjeti, molim se. I sira i vaj krema, molim se. Joj. Hvala puno.